On nije naša prošlost, nego naša budućnost. On je stvorio autentičnu i odvojenu srpsku kulturu, spremnu da primi sve što je dostojanstveno, a istovremeno sposobnu da odbaci sve što skrnavi dostojanstvo. Cilj mu je bio da njegova zemlja bude zemlja slobodnih i raznolikih ljudi, koji će međusobno da sarađuju. Ideja su mu bili časni i sveti ljudi kojima sve treba da bude podređeno. Cilj mu je bila sveta, a ne velika Srbija, jer je zemlja najveća kad je zemlja svetih i čestitih ljudi. Ej, halo, daj.